Tu. Jel imam neku strelicu, mi kaže gde treba idem? Ne. Ja sam ubeđen, meni bi to bio deo igrice koji me najviše jebao. Ja i kad imam mapu i sve, vrat, ja se ne mogu sađem. Jedini put koji je ostao na istraženje jeste ovaj. Ovim merdivinama dovolj da se će. Mora odmah imate da uzbudit će. Eh, jednog će se zajem. Ja vidim bulju pre. Puno priču da tako viš heavies, a onda ih nikad ne koristiš. O, gledaj ga. O! Ništa ne skida heavy, da se bukome je dobro. To je bio izuzetno kjef. Ima se štajke tamo, ja se plašim iz kamerim stožem. A da je gore sej. To je bio šan perfect moment. A fucking dragon, da čim si ga rekao. Majki Milan, samo napravi najjači kompjuter ikad i samo snimaj se. Jel, to je ovo frijel.